Joj, Bože, da li je moguće da me tako već poveš? Sve je moguće. A sam se ne... Davide, pročitat ću vam o Tomu Bebiću, Tomu Bebiću jednu njegovu izjavu, to je sad možda iskoristite ti, Ana. Što? Samo malo tako, Smijte se kao da vam je zadnji put u životu, jer već sutra navalit će horda koja bi vam svaku radost života ubila. Ne dajte im bar na tren gušta. Volite se, ljudožderi. Tako je. Jeste skontali? Jesam.